Mihajlo Besten iz Koprivnice, iz Hrvatske i Dada Mešaljić, ali nije više Mešaljić, objasnit ću posle, iz Tinja, Bosni i Hercegovina. Mihajlo Besten kreće, u timu je kod Milija, devojka Željko Joksimović, prva pesma. Ajmo malo na noge. Na noge nemojte mi sjediti, molim vas. E, nećemo, evo sad ćemo. Ja stojim zajedno sa tvojim drugarom, prijateljem, tako? On je vesel momak, jel? Vesel momak, jako pozitivan momak. Da. Odavno ne idem za životom, za ljubav lenj sam o tom potom, jer znam, tu negde postojiš ti. Nije to, dečko, to. Još svojom bodriš me lepotom, za druga slev sam o tom potom, jer znam, zauvek blizu si. I sve je kao još si moj anđeo, u srcu devojka sa polja zelenih koju sam voleo. I vraća mi se sve, daleki mali grad, i moja devojka sa polja zelenih što ne znam gde je sad. Dajemo impostacije, Mili, šta, gde greši, da. Oko intonacije. Ovi ga za sada pažljivo slušaju, ali nemaju odraz oduševljenja. Pa, traže dobro, pevanje, još dobro, da. Još je dobro. Sve je kao pre, još si moj anđeo, u srcu devojka sa polja zeleni, koju sam polja zeleni, što ne zna gde je sad, što ne zna gde je sad. On peva neku svoju pesmu. Tako je. Da, evo i Mili je tako. Dobro, ništa. Iz Koprivnice odlazimo za Tinju. Ja sam je najavljivo kao Dada Mešanić, međutim ona je Dada... Mumić. Da. A ko si ti? Super. Čestitam. Jasno. Čestitam. Hvala. Neki sa srećom. To je skoro bila nešto, jel? Da. Ne zaboravi me, Jovana Tipšin, prva pesma kod Marije u timu je Dada. Mlada. Neverovatno. Kako je bila svadba? Pa nismo pravili svadbu, samo vjenčanje. Samo to. Ćemo u april da pravimo svadbu. E, dobro. Znači Mumić, Dada Mumić. Da. Zašto te nema više u mojoj sobi, kome te ove noći sudbina vodi? Ja posle tebe više i ne znam ko bi mogao da mi prija i da mi godi. Vidim te svaki put kad sklopim oči, čekam te i kad znam da nećeš doći. Čutim tvoje ime, molim te samo ne zaboravi me. Vidim te svaki put kad sklopim oči, čekam te i kad znam da nećeš doći. Zovem te i kad čutim tvoje ime, molim te samo ne zaboravi me. Jeste malo ozbiljila od kada je postala? Da. Supruga. Ma ne može se nam ozbiti. Ne može! Pet muževa ne može tu. Tako je, kako je. Neće da mijenja, dostaju i jedan. Vidim te svaki put kad sklopim oči, čekam te i kad znam da nećeš doći. Zovem te i kad čutim tvoje ime, molim te samo ne zaboravi me. Vidim te svaki put kad sklopim oči, čekam te i kad znam. Zovem te i kad čutim tvoje ime, molim te samo ne zaboravi me. Hvala, dobra. Zadovoljni su, pita ona kako je, nije loše. Ponovo Mihajlo Besten iz Koprivnice nam dolazi. Ko nam brani
Petar Grašo, druga pesma. Mihajl nastavlja po svome. On je vesel, jedan moment. Tako je, veselo, samo veselo. Pozitivan. Neka čini mi sve, da je propalo sve, ništa neće da krene. Loše došlo je vrijeme, a ja ne vidim spas za nas. Zato bježim od svih, nekad napišem stih, nekad odem do šanka. Ali je linija tanka, između jave i sna, vrha i dna. I pjevam, hej dušo, ko nam brani, da bude sve kolani. Na moju dušu stani i ostani. Hej dušo, ko nam brani, da bude sve kolani. Na moju dušu stani i ostani. Hvala Mihajl, bila je to njegova druga pesma, Ko nam brani, a sada ponovo Dada Mumić. Da. Dada, plači moli. Zlata Petrović, druga pesma. Ulazi tvoja supruga u drugu pesmu sa jednim glasom koju je za sada dala Ana Bekuta. Da. Pa sad čekamo. Još makar tri. Da vidimo šta će biti dalje. Ti, drugom sada odlazim, šta je bilo, bilo je, drugom sada dajem sve, šta je bilo, bilo je, drugom sada dajem sve, plači, moli, tu pomoći nema, drugi je kraj mene, sad sam srećna žena, plači. Donala neke kolače da častiš što se udala. Zaboravila. Pa čekaj, mi imamo dušu ovde. Kamermani, tonci, ja. Mogli smo malo se počastimo. Plači, moli, tu pomoći nema. Drugi je kraj mene, sad sam srećna žena. Plači, moli, tu pomoći nema. Da vidimo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, to je 6 glasova, direktno odlaziš u naredni krug, bravo Dado, grli, grli, ljubi, možeš i u mikrofon, vidi, jes Boga mi, svi, bravo kralju, Dada i Bosanac, prosto ne veruje da je ugledala 6 glasova, ali ti tako je, Dada Mešaljić iz Bosne i Hercegovine, odakle nam, Dado, dolaziš? Ne znam, nisam više istinje. Odakle si sada? Udala sam se. Bravo! U koje si mesto otišla udajom? Tuzla. O, lepo. Brala sam gljive oko svoje njive. Čekaj, samo momena, čekajte, kako se sad prezivaš? Mumić.
Mešalić, Mumić, pa tu si, blizu si. Pa ja, pa nisam ja htjela previše. Ne čujem te. Vaš mikrofon. Ne čujem te. Ne čujemo te. Nije previše. Rekom, nisam htjela previše od svog prezimena i ovo duša me boli što sam promijenila, ali eto. A što se mora, nije teško. A čekaj, hoćeš nastaviti kao Mumić ili kao Mešalić? Mešalić. Mešalić. Ja preporučujem, ja vidim tvog supruga ovdje, vidit ćemo ga sada, samo sačekaj malo, da on umjesto Mumić bude isto Mešalić, znaš. Nemojte to njemu govoriti. A čuo je, gotovo je. Sad ću ga ja pitati, nema problema, sad ćemo ga vidjeti. Dajte mi backstage, molim vas. Evo ga ovdje suprug koji je vrlo burno reagovao na Sašinu konstataciju da je nije morala baš da menja. To je ono, šta ti je rekla tvoja žena sad malo pre? E, spusti mas, spusti, ajde. Da je sedva pomirila sa tim da promijeni prezme. I nek ide kući kao kući. Pa razvod braka će dobiti posle ovog. Tako brzo. Papiri su spremni, advokata sam zvao. Samo ljudi, da vam kažem. Nije Dada naivna. Pazi kakvog frajera je izabrala, brate. A što fali njoj, molim te? Evi, čime se ti baviš? Izvini, molim te, moram te pitam. Uvoz, prodaj automobila i rentakar. Pa to nam reći. Zato carice. Da, sad je sve jasno, druže moji. Dobro? Sretno, sretno. Ne pa imaš mikrofon, da. Ne čujem da. Te. Rekao, šta to sad treba da znači? Sve vam je jasno. Pa to šta znači da si ti sad postala pored Zvezde Granda i Renta Karuša. Pa mislim, koliko ja znam. Dobro, ajde mi čujemo komentare. Evo, odmah da čujem šta kaže Viki. Ajde, Viki, evo, prva si. Ajde. E, dobro, nek si ti mene pitao. Prvo, falim te, Bože, dragi. Vidi, Dado, ja ti dado šesti glas. Sad si je dobila, ne znam. Jel ti ovo prvi put da si dobila šesticu? Pa u ovoj sezoni jest. A kad si pre, u prethodnim sezonama? Kad sam prije tri godine sam dva put dobila šest. Kad je bila kod nas? Ni manje, ni više. Kad smo Snežana i ja radili s njom, naravno. Dobro. To je bilo po političkoj liniji. Kaže ona, vidi i Ana i Bosanac. Po ključu. Znači, uopšte ti nisi registrovala da sam ja tebi dala šesticu. Dobro, Dad. A njoj je bila Milan. Zna ona ko čuje. Nisam stigla nabrojati ostale. Boga, baš sam se iznenadila za sve. Ma dobro ti kažeš. A najviše za Anu i za Bosanca, jel da? Dobro kažeš, Dado. Dobro si rekla. Ajmo dalje. Tako je. Dobro, to je ceco. Ček. Pa dobro, pa to samo da kažem. Pa ljudi, šest glasova je dobila. Si me pitao da kažem nešto ili da čuši? Pa sad ti imala vremena da kažeš. Hajde. E, sad neću. Dobro. A htjela sam da je pohvalim iznad svega. E, neću sad. Ajde. Odlično. Nemojte, daj Viki reci, daj, nemoj se. Neću sad pusti, da kažem. Pa nemoj da po... Htjela sam da kažem da zašto sam joj dala šesticu. Ajde, svi po dve rečenice idemo dalje. Kaži, Božurka, kaži. Neću više sad vozi dalje. Dobro, Đole, ajde. Ja sam ti dao glas zbog toga što se vidi pomak i što si ti postala, pored te tvoje šarmantnosti, neko ko je ozbiljno pomerio svoje pevanje, to treba nagraditi, svaka čast. Dobro, cele. Hvala puno. Pa ja sam vidjela u zadnjem momentu da je Violeta dala šesti glas. Ja ti čestitam na svih šest glasova, ali šta ti kažem, bilo je tu grešaka. Pa bilo je za pet, šta? Da se bilo ne lažemo. Bilo je za pet, tako je. Da se ne lažemo, bila si za pet, ali ja vidim ovdje abnormalne simpatije prema tebi. Upravo ja te ne to. Poznajem, ja sam nova. Upravo. Kao član i vidim da si onako poprimila... Miljenica. Da, simpatije svih članova žirija. Ja ti želim sreću i to je to. Dobro. Hvala. Za ovog drugog dečka ona je... Ona je moja miljenica od kad je bila kod Saše i mene, kada smo radili s njom, simpatična, jedna pozitivna devojka, vrlo svesna svega oko sebe i izuzetno šarmantna. Marija, bravo. I samo nastavite tako. A tebe, dušo, ne bi komentarisala. Bilo je mnogo, mnogo, mnogo grešaka. Ne, zelo, on je jedan zaista simpatičan. Vedar dečko. Neću ništa da kažem, sve znaš. Boske, broj jedan kandidat. Mislim da si oštećen i da nije fair da nisi dobio još jedan glas. Ja isto mislim. Jer drugu pjesmu si otpjevao odlično. Prvu pjesmu, koji te đavo nagori da pjevaš, to trebaš pjevati svoje pjesme sa svog područja gdje se ti osjećaš komotno i u izgovoru, i u dikciji, i u maniru, i u svemu. Boja glasa ti je fenomenalna. Imaš tembr u glasu savršen. Komercijalan, tvoj pokret malo jesi ono, sazrijevaš ko muškarac ubrzano, ali si pokretan i ne daš se, imaš šarma i meni je žao, evo prvi put da ja... Evo i meni je žao, evo iskreno. Hvala od srca. Boga mi, nema tu šta. Mogu je, tri glasa. Hvala.
Dobro. Od Ade ne priča, ona će gljive, brat, izgleda mi kakav je mladoženja, ti vodi računa, s njim se nije Ajde, zezati. Ajde, Bosanac! Nemoj se zezati. Ana. Mihajl, samo ne žmuri dok pevaš, čim zažmuriš ti odeš u falš. Ko? To sam primetila. Dado, mnogo si se popravila. Trudim se. Popravila Trudimo se, stvarno čuje se taj trud. Svaka da, čak. Iako ona prva matrica, treba pevati na onakvu matricu. Mada jeste malo smršala izgleda od kad je u braku. Nije lako. O, čime, o, jel de? Pusti ti to. I čistačica, i spremačica, i klozetarka, i pjevačica. Prava, prava, prava žena, prava žena. Ajmo jedan aplauz. Prava, dobro. Čekaj, ovo sam zapamtio. Kako se kod vas kaže klozetarka? Mislim, kod nas je to kaže babasera, ne znam kako kod vas. Pa ona je mlada, Sale. Pa ne, klozetarka. Saša, nije to zanimanje, čoveče. Pa znam, ali klozetarka. To je, Sale, euforej serije, ali ti si seljak, ne vezam. Dado, super si bilo večeras. Super si bilo, pevala si poprilično tačno i precizno, mnogo tačnije i preciznije nego prošli put. I bravo i čestitam ti. Hvala. Bravo, Marija. Da nije bio playback. Preseci. Uradio si sve što si mogao. Da nije playback. Taj prvi refren u prvoj pesmi bio je falš. Jednostavno i ostao si u tom falšu. To je bio problem. Ali oštećen si. Trebao si da ideš u baraž. Sve smo radili što smo mogli, ali na ovakvo glasanje ja nemam uticaja, znaš, iza jednog i za druga. Nisi se druže. Meni što je u redu, da meni je drago, evo, ja sam sretan, ljudi moji, ja ne znam, ali ja sam sretan. Bravo! Ja sam došao iz sobe ovdje, ono, život je jedan. Ajde, idemo dalje, ajde. Bravo, majstore, jedan aplauz za Bestena, tako je. Bravo, bravo. I zato idemo dalje. I oštećen si, da znaš. I zato idemo dalje. Hvala ti na svemu, srećen put, pozdrav sve koji nas gledaju tamo. Ćao, u Hrvatskoj, po mestu. Naravno, Dado, mnogo sreće. Ajde, budi još bolja, pripremi se, vežbaj, pronađi vremena da se marujem, još bolje to uradite za naredni krug. A mi idemo ponovo na muziku jer mislim da je bilo previše priče.